I pozdrav i dobrodošli u novi kripto portfolio i danas ponovo pričamo o tome šta je sve to bilo prošle nedelje i glavna tema nam je Bitcoin cena i njeno predviđanje. U nekom od narednih klipova će biti konkretno više informacija, da kažem malo informativniji klip o tome šta mislim o tehničkoj analizi, gledanju chartova itd. Danas ćemo pričati malo generalno o toj temi. Pre nego što krenemo, naravno da se zahvalimo mjenjačnici ecd.rs. Kod njih možete kupiti Bitcoin, Litecoin i Ethereum. Što se tiče Horizona, imamo jedan aktivan giveaway, dakle ko pobedi u giveawayu može da izabere bilo šta iz njihove online prodavnice, tako da on ima to ovdje svašta. A konkretno, Ranacio i Duksevi su meni ekstra. E sad, što treba da uradite, vrlo je jednostavno, znači možete da se prijavite za njihovu mailing listu, možete da ih zapratite na Twitteru i za sve to dobijete kao bodove, odnosno učestvovanja. Dakle, imate bodove, kad skupite može na najviše do 12 učestvovanja da imate i to je to. Znači, vrlo lagano, ne traže ništa posebno da šerujete, više onako eto da ih pratite. Tako da, to je to. A sada malo o ceni. Prošle nedelje bilo je to u prethodnim klipovima objašnjenje šta se desilo konkretno ovdje sa cenom, to je problem sa Tetherom, ali pričat ću o tome da svi imaju svoje neke teorije, to je svi nešto misle, ali niko ništa ne zna i taj koji zna, verujte mi da ne zna. Zato ću vam dati informacije sa dva spektra, znači dve potpuno suprotne teorije, zašto bi mogao da ide gore i zašto bi mogao da ide dole. Pazite sada foru, imate ovdje, trenutno dolazimo do kraja ovog trougla, što znači da bi trebalo da idemo ili gore ili dole. Neke analize su zato što je pao volume, zato što je cena generalno stabilnija nego, pa ne znam kada je ovoliko dugo bila stabilna cena od kad smo imali onaj veliki skok, praktično ovaj ovdje period je sada najstabilniji period u Bitcoinu, pogledajte sve ovo. A pogledajte ovdje, manje više konstantni smo. Tako da, jedna teorija je da zbog te stabilnosti prodavci su se umorili, odnosno ne prodaju više, znači nema više ko da prodaje, niko ne prodaje. I samim tim imate stabilnost cene. Drugo, ti što prodaju, postoje kupci koji kupuju po ovoj ceni, tako da praktično nikako ne možemo da padnemo. Čak i ako se desi da neko proda ogromnu količinu kao ovdje, opet se tu nekako vratimo jer ima ko da kupi po toj ceni. Tako da ta neka stabilnost, pad volijuma, nema mnogo trgovine na menjačnicama, govori da je moguće da se sada sprema ponovo taj skok. Drugi priča da je odnos shortova, dakle odnos shortova sada ovdje je isti kao odnos shortova koji je bio ovdje, tako da je to još jedan argument zašto bi ponovo mogli na gore. Također još jedan argument je da smo na ivici profitabilnosti za minere, a tako da ono, ovo je neka cena koja je onako jedva profitabilna za njih, tako da je jako teško opet da padne, verovatno ih tu neko možda i veštački pumpa. I još jedan od argumenta je da vesti ne utiču previše na cenu. Imali smo čak jedan bug u Bitcoinu koji se pojavio, koji je, znači nije se on desio na mainnet mreži, pokušali su u zatvorenim uslovima, ali bio je bug koji je opet ispravljen i to nije djelovalo na cenu. Cijela panika kod Tethera jeste da je naglo skočio, ali se vratio ponovo. Ništa nešto se nije desilo strašno ili negativno, iako je bilo čak i negativnih, a i naravno pozitivnih vesti. Znači, sve to ukazuje na neku stabilnost koja onda po nekima ukazuje da je tu dno i da možemo da skočimo na gore. Imate po meni dosta pozitivnih vesti. Sa druge strane, investicioni fondovi pripremaju mogućnost trgovine Bitcoinom. Znači, nisu oni budale sad kao pa da se igraju. To se sve radi planirano. Amerikanci sve više i više rade na tome da se odradi ta regulativa. Čak su trenutno pri SEC-u napravili tim koji će pomagati ICO projektima da zajedno sa zvaničnicima iz vlade, odnosno vlade, iz tog sektora koji se bavi tim visokotehnološkim stvarima, jednostavno zajedno sa njima probaju da izbace recimo ICO koji bi bio regulisan po zakonu. Dakle, sve oni to ne rade slučajno. Da je priča takva da od svega ovoga nema ništa što neki pričaju, jednostavno vlade bi rekli, ma dajte, nećemo ni da gledamo ovo, zabrani to i to je to kraj. Međutim, sve oni rade ove korake koji ja mislim da će se jednog dana, pa ili kasnije, spojiti bukvalno u jedno i da će sve to krenuti nenormalno na gore. Idemo to the moon. Ali, pre toga,
mora da se izdrži bear market, tako da polako. Što se tiče negativnih, možda jedan od najnegativnijih je recimo Tone Vase, koga pratim već odavno. On je uvek bio, da kažem, kontraverzan za taj trade, zato što dosta veruje svojoj analizi i vrlo često je i bio u pravu. Međutim, ono što se desilo jako zanimljivo je da je on ovde negde, to jest ovde negde, napravio short trade. Znači, on se praktično kladio da će cena pasti, a dobili smo ovo. E sad, on je svoj trade dobro postavio, tako da nije u gubitku. Međutim, on i dalje veruje da mi idemo na 5000 zbog tehničke analize koja njemu ukazuje to. Zato što smo mnogo puta udarili dno, zato što previše testiramo i previše smo blizu tih 6000, jednostavno veruje da će cena po toj analizi i svim tim parametrima koje on prati, on veruje da će cena ići na dole. Opet kažem, bukvalno se, ja mislim da se u tom trenutku kad je on odradio short i ovaj skok se desio, sam je sebi dokazao da tehnička analiza na Bitcoinu može da pomogne donekle, ali da opet sve u svemu nema si veze. Zato što uvek može da se desi nešto što je naglo, što je neočekivano i bukvalno svu vašu analizu da ono baci kroz prozor jer ništa vam ne znači. Tako da dosta ljudi ovde popucalo zato što se ovo desilo skroz neočekivano. Također ovaj pad izgledao takav kao da idemo na dole. Zato što smo imali nagli pad i onda obično ide 1 to 4 candle correction. Dakle, i dobili ste 1, 2, 3. I ovde je trebalo ponovo da padnemo, ali se desilo ono sa Tetherom. Tako da se nije baš obistinilo kako je, da kažem, on očekivao, ali opet on veruje da ćemo udariti ovde negde i da ćemo opet ići na dole ispod ovog supporta. Šta vi mislite? Pišite u komentarima. Kao što znate, ja ne predviđam na ovom kanalu cenu, ne znam cenu i ne mogu da vam kažem šta će biti sutra i jednostavno ne očekujte to od mene. Mogu da kažem na duže staze s obzirom na sve što se dešava u pozadini da je po meni situacija vrlo, vrlo pozitivna. Ali da trenutnu situaciju utiču previše faktora, na koje ni ja ne mogu sve da znam, znači šta se sve dešava u pozadini ne znamo, kad je koji whale spreman da dumpuje, da manipuliše i tako dalje, mnogo tih faktora ima, tako da ovde baš neće biti kao i što znate i do sada nije bilo prevelikih predviđanja sa moje strane. Tako da eto, to vam je to. Što se tiče altcoina u ovoj epizodi, neću nešto posebno pričati jer nema, sve stoji, stagnira, desila se ta situacija u Bitcoinu i ništa u suštini nešto posebno altcoini, a nisu radili ovih dana. Kao što sam i rekao ranije, bit će sada na ovom kanalu dosta više recenzija coina pojedinačno, više vesti pojedinačno i više tako nekih zanimljivih stvari. Naprimjer, UBQ menja svoj algoritam, jedan od coina koji je bio na Etherhashu, menja svoj algoritam, tako da će preći na novi svoj algoritam i ispratit ćemo tu situaciju i probat ćemo da majnujemo tada UBQ. Biće vrlo brzo klip o tome kako bi spremili naše majnere da kada padne taj hash rate naglo, da možemo da dobro izmajnujemo i da dobro prođemo tu. I dalje majnujem ETC, nema tu nikakvih promjena, sad što bi vam rekao nešto ovo i ovo se desilo, stvarno nema ničega nešto posebno novog. Ono što se desilo u mom portfoliju možda je promjena što sam kupio Nexus. To je coin koji sam pratio baš odavno, kad je bio ono, bukvalno nekoliko centi. I u suštini uzeo sam zato što ima staking, želim da vidim opet kako im radi trenutno taj staking. A sa druge strane stiže novi wallet i tako dalje, tako da mislim da nije loše, pogotovo u ovom periodu gde je sve palo, da se ima neki staking coin koji je onako relativno stabilan, mislim nije to stabilno, ovo je ono jednog dana bilo skočilo na 13, nenormalno, ali opet na 60 centi mislim da je to relativno ok cena, drži se na tih 10.000 satoshija, mada verujem da će da probi i da će da ode niže, tako u slučaju ako ode niže, vjerojatno ću uzeti još malo, vidjet ćemo staking kako prođe, ako želite pričat ću malo više i o tome, pokazat ću vam wallet, tako da ono, pišite sve naravno svoje predloge u komentarima. To se tiče Horizona, stiže novi white paper zato što se dešava veliki upgrade, odnosno cilj im je da omoguće rad sidechaina. O sidechainovima sam vam pričao, dakle to su lanci pored glava, znači ovo je glavni blockchain i do ovamo, a ovdje su sidechainovi koji su praktično povezani sa njim i ubacuju informacije kada je to potrebno
odnosno da ne bi recimo, objašnjavao sam to ranije sa situacijom sa CryptoKitties, kad vi kupite, prodate CryptoKitties, da to ne sve ne ide bez veze na Ethereum chain, nego tek kad završite, da kažem, kupovinu, prodate na kraju, da povučete novac, da tek onda se to upisuje na Ethereum blockchain, da ne bi zagušavao mrežu i mnogo mogućnosti omogućava sidechain. Tako da ako želite više o tome, imate i ova dva videa koja su prilično dobra i generalno imaju dobro obraćanje na njihovom kanalu, tako da i to ćete imati i dole. Tako da je to bilo to, drugari, što se tiče ove epizode Crypto Portfolio. Ako vam se dopalo, naravno lupite like, pišite vaše predloge u komentarima šta snimamo sledeće. To mi je to, vidimo se u sledećem klipu.